Mogu da vas pitam nešto? Dobar dan. Dobar dan. Prijatno se osjećam kad vidim mladog čoveka u tom prostoru. Pa eto, dođemo kumamo na vikendu kad ne radimo. Vama je, koreni su ovde? Jeste. Jeste. Ovde ste rođeni? Ne, u Pirotu. U Pirotu. A ovde koga imate? Imam dedu. No. Dedu? Da. Mislim, ovde od žene moje, nije ovde. Aha, dobro, svraćate ovde. Svraćamo. Svraćamo. Kad dođete ovde, šta je ono prvo što osjetite, zbog čega dolazite ovde? Tišina, mir, vazduh, to ne bih. Ja, uspevate ovde da pokrenete malo ove stare ljude, da nešto, kako je vaš, kad ih pogledate kako žive, šta vam prvo pade na pamet? Pa ne znam. Kako žive oni ovde? Pa Boga mi je mislim da bolje žive nego mi u gradu. Tako? Pa. Šta je to što imaju bolje od nas? Imaju čist vazduh? Čist vazduh, prirodu, stoku čuvaju. Jel imaju osnovne uslove za život? Pa ja mislim da imaju. Šta im nedostaje, šta imaju? Imaju telefon, struju? Telefon, struju, sad mobil, jel? Ima kvata, struju imaju, prodavnicu nemaju, to je isto. Prodavnicu? Tera malo. Ovo šta je? To je prodavnica, struju. Prodavnica. Stiže robot, ili može da se kupi? Ja mislim da stiže. A zimi kako stiže? Skoro ni ja bio ovde. Tako da... A zimi kako stižete ovde? Teško. Teško, da? Teško. Dobro, a koga ima supruga tu? Ima babu i dedu. Babu i dedu. Od majke. A otac i majka? A njeni. Aha. I oni su živi isto. Da. Dece nema ovde, mladih ljudi nema. Pa je bili su jedni, mislim da su u Temsku sad dole prešli da stanu i tamo žive. Idu u školu. E, bi se vratili nekad ovde da organizujete neki posao da živite ovde? Kažu da je budućnost i ove zemlje i ovog našeg kraja ovde negde. Što da ne? Šta ako bi se radili? Zarada isto kao i u drugim gradovima, što ne isto. Što da ja bi se vratio. Šta bi pokrenuli da radite ovde? Stoku možda čuva, ovce, krave. Da vratimo ona bogatstva koja su ranije da, bila. Ovce, krave možda se čuva. Mislim da čuva i sad. Dolazimo, pomaže se, radi se. Ovde dece nema. Pa, ovi što su bili, oni su, kažem, u Temsku, u školu.